Baneta, pitam od 1 do 10, šta, koliko ti se sviđa Nadežda od 1 do 10? Pazi šta ćeš. Samo da se zahvalim velikom šefu na pozivu danas koji mi je omogućio. I naravno, zahvalim Milanovim fanovima koji su radili ove divne šolje. Šta će njemu ona da se sviđa kad je on drkađija, brate? On da... Što se tiče... Sad krenuo! Vratila se! O, Bože, sačuva! Što se tiče Nadežde... Da vidim. Što se tiče Nadežde, ja sam rekao... Aj, čekaj da odgovor oni. Što se tiče Nadežde, ja sam rekao da ona meni stvarno prija i odgovara, ali sviđa mi se 10. 10. Dobro. Opa. Ali naravno da nadeš da i ja neću biti u vezi to daleko od svega toga. Ali prijamo jedno drugom i blejimo ovde zajedno konstantno. I meni ona odgovara i siguran sam da ću se družiti s njom posle ovoga. Mislim da je mnogo dobar čovek i ima dosta kvaliteta.